Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobro došli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Pozvao me ovaj moj drugar, Janakis Teodorakis, na neku proslavu, kao skupili se Grci, nešto slave. Ne znam sad šta je bilo, da li je pobedio Panathinaikos ili Olimpijakos ili je bila neka druga vrsta zabave. Uglavnom, dolazimo mi tamo, prilazi mi neka Grkinja, dosta Grka bilo, prilazi mi neka mala teta Grkinja i ovako mi dodaje mi neka dva, tri tanjira i metaksu. I ja rekao, šta sad da radim sa tri tanjira, da treba da odem negde, da uzem neku klopu, okrećem se, nema klope nigde. Sine, kad su krenuli oni Grci da pucaju one tanjire o patos, znači, trešti, sirtaki, buzuki, kavasaki, lome oni one tanjire. Samo Janakis je polomio 200 komada. Minimum 175. Kad su odjednom poskakali i Grkinje, barabar sa Grcima i samo lupaju. Ja sam se uplošio, majke mi, otišao sam u ćošak, skupio se oko, rekao, daj da mi ne uleti nešto, da me ne udari u glavu, da se isečem bre živ tamo od onih tanjira. A sve vreme snimam jednu onako finu devojku i sad mi uopšte ne liči na Grkinju, ona parla grčki sve vreme. Onako plava, nežna, fina devojka, rekao, nemoguće bre da je Grkinja. I priđem ja njoj. Ona, prvo je počela da lomi, polomila je 400 tanjira, samo ona, znači ne bi nikad rekao za nju. I kad se umorila, ja lepo onako tap tap dođem nje i krenem nešto na engleskom, kao hello, how are you, ne. I ona od meni odgovori na engleskom. I sad da ispadnem šmeker, znaš, da kao pokažem da znam ja i druge jezike. Znaš, ono, voulez-vous coucher avec moi. Samo joj ne kažem coucher, nego manger. Kažem ja, voulez-vous manger avec moi. I ona kao, oui, oui, je suis en Lyon, toi, son Lyon. Dobro, ovo ostalo nisam razumeo. I uglavnom, niti je Grkinja, niti je Engleskinja, niti je Francuskinja, nego naše gore lis. Zove se Marina i dolazi danas na ručak. A za Marinu ima da spremim neko jelo koje priča neki peti jezik. A to će da bude paelja a la svilajnac. Za paelju nam treba kozice, pirinač, ćuretina ili piletina, ljuta kobasica, crvena paprika, praziluk, šafran, čili i slatka pavlaka. Tu me čekaj. Je li imate ćuretinu? Ima. Daćete mi ovu ljutu, sremsku. Karneks isto. Karneks, jeste. To. Male koze. Tiganj smo zagrejali. Ubacit ćemo malo maslinovog ulja. I ubacit ćemo malo vitala. To jest suncokretovog ulja. Tako. Dok se ulje zagreje, iseći ćemo praziluk. Ubacit ćemo praziluk. I iseckat ćemo ćuretinu na kockice. Dodat ćemo malo soli. Tako. I malo bibera. Dok se ćuretina malo proprži sa prazilukom, iseći ćemo papriku i kobasicu. Jer, naravno, svaki pravi baja zna šta je prava kobaja. Karneks.
Sad možemo da ubacimo pirinač. Prethodno skuvan, ali ne skroz, da bi mogao i malo da se isprži. Ubacujemo malo fonda. Sad neko možda zna, neko ne zna šta je to. Uglavnom neki ljudi koriste supu, sad da ne bi nalivao čistu vodu. Ovako malo smo zakuvali ovaj povrće. Koje god povrće može da se ubaci ovako u lonac, dolije se voda i onda se to koristi. Mislim, pravi gurmani to tako rade. To se zove fondi ili fond. I da bi sve to poprimilo neku onako gustinu, dodat ćemo malo pavlake. I ono što je jako bitno, šafran. Jako skup začin. Sačekat ćemo da šafran pusti boju skroz i miris. Mi ćemo malo da zasviramo. Kad se sve ovo fino, lepo ukrčka, posle jedno 5 minuta ubacujemo male gambore ili ti kozice. Bez glave, naravno. Da nam ne pobegnu posle vide gde idu. Tako. Oljuštimo ih fino. Fino smo oljuštili kozice. Tako. Skinuli smo im i nogice. Sad nam je još ostalo da dodamo malo začina, bosiljak, jedno dva lista, tako, majčina dušica, ako pokidamo listiće, fino, najbolje kad su sveži. Tako, žalfija, to ćemo samo jedan ovako listić. Dodat ćemo još samo malo soli, vrlo malo. Tako, i malkice još bibera. I otprilike to bi trebalo da bude to. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Ljuta kobasica, crvena paprika, pirinač, pavlaka, ćuretina ili piletina, kozice, začini, šafran. Amarina, komarina. Ciao, Marina. Bonjour. Toujours, bonjour. Calimera. Ça va bien, s'il vous plaît. Merci. Mademoiselle. Isoli, Marina. Ça va? Može neko meze? Naravno. Izvolite. Jesi za pivce možda? Da, može, može. Samo da donesem i glavnost. Ovo je paelja a la svilajnac. Kako divno miriš. Ovo jelo govori jezik.
Nadam se koji ti nisi do sada savladala. Španski? Španski. Pa dobro, potrudit ćemo se, ima vremena. Marina, posluži se. Ćemo da nazdravimo prvo. Ajde. Stanijamos. Na zdravlje! To znam, to je lako, to je ruski. Marina, ti često ideš na te grčke žurke? Šta radiš ti u stvari? O, kako da ne idem. To je nešto najlepše, to se ne propušta uopšte. A inače, generalno sve što je vezano za Grčku, počevši od jezika, kulture, muzike, sve. Poznam i ja grčki. Ti Xeris Telinika? Ali, znam staro grčki, znaš? Ono, Sofokle, Patrokle. Aha, Platon i njegova Mimeza. Pa to. Materijalni svet, svet ideja, to te zanima. Da, to mi zanima. U stvari, meni je francuski, u stvari, zanimljiviji, znaš. Dobro, Francuzi imaju ono poznate pronalaske, na primjer, giljotinu. A onda francuski poljubac. Možda bi mogli ti i ja da nađemo neki zajednički jezik. A što je francuski poljubac tako zanimljiv? Šta je to vezano za francuski poljubac? Pa recimo da su Francuzi poznati kao najsastraniji ljubavnici. Mislim da si to... si o tome informisan, da znaš. Ne, nisam znao to. A mislio sam u stvari da možda možemo da nađemo neki zajednički jezik ti i ja, povodom toga. Možemo da se opustimo posle malo tamo u spavaćoj sobici, da... Super je bilo, stvarno jelo, ali ja moram da krenem. Ali zašto, Marina? Mislio sam da ćemo još nešto malo da probamo ti i ja kao malo ono s jezicima, znaš? A šta ima da se probaviš? Pa... Café, mon chéri? Café? Oui? Autrefois, monsieur. Au revoir. Télégramme? Téléphone? Probao sam grčki. Probao sam engleski. Probao sam špansku pitu. Probao sam francuski. Otišla je moja Marina, moja mala cici-mici, le pr, le miau. Znate ono iz crtača? Št! Pst! Voulez-vous, voulez-vous coucher?